Poco, di che. Lo stesso tu. Cosa veri me? Ecco. Kad smo ribu dobro očistili, stavit ćemo sirće, prilike jedan sat dok stoji. Možda bude sirće jabukovo ili alkoholno, zavisi kako ko voli. Da, i kako ko ima. Ko ima, da. Evo, tu imamo 400 ml znači vode i otprilike 50 ml imamo sirćeta. I sad ćemo staviti, kad Deka će sad to, znači staviti u to sirće da postoji, da ona lijepo izvuče sve fino. I vidjet ćete kako će nam riba još pobeleti. Ribu vodimo iz sirćeta i nosimo da ćemo dobro da oparimo. Znači idemo sad, to smo stajale oko sat vremena i sad dobro je pod ćemo im i operiti. Prvo stavimo ulje. Začin. Rozmarin. Senf i beli luk. Sve ovo dobro izmešamo. I dodamo bibere. Mešali, sad pristupamo punjenju ribe. Znači koju smo dobro isprali u vodi. Isprali u vodu, u vodi, da. I sad a pleh pre toga na ulju ćemo. Malo da. Riba ide u rernu na 200 stepeni, negdje oko 40-45 minuta. Ta riba ide poslije u prilog sa krompirom. Da, stavit ćemo krompir, salatu ili već šta vi želite. Važno je da nam se riba lepo, lepo ispeče i zarumeni. Pa se vidimo. Sad ćemo da napravimo prilog, krompir, salatu. Prvo stavit ćemo ulje. Znači to maslinovo ulje. Maslinovo ulje. Dobro. Sirće. Jabukovo sirće. Jabukovo, da. Crni luk seckan.
Možete na krupno, kao deka. I stavite malo peršuna razgore i sve to promešati. I dodamo biber i so. Dodat ćemo gore malo peršanog lista. I po krumpiru malo. Da, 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 bravo. Bravo. To je to. To je to. A, kako će dobro da se jede. Prijatelj ručak, dragi moji. Evo i mene. A? Ala, ih je nafunio, pogledaj. Le, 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 le. A će da ručkava. Gledaj čoveče što je dobro. Moram sad nešto priznati. Ja sušu ne volim, ali kad je deka napolje, kad je napolje ovako, uopšte ne osjećam da je suša. A tako je divnog ukusa. Fantazija. Sirće je fino izvuče i ne osjeća se onaj miris od skuše. Pa svi vi koji isto ne volite skušu, probajte ovo. Prelepo, ali prelepo. To bi bilo sve, to bi bio predlog. Znači, danas je dejka kovo za vas. Nadam se da će vam se dopasti, da ćete praviti i da ćete uživati u svakom zalogaju. Ljubimo vas i volimo odavde do neba, do zvijezda i do našega Boga. Tebi se Bože molim, daj nam zdravlja, da možemo ovako lepo da udahnemo ovaj čisti lijep vazduh. Svima koji su bolesni, pomozi, pomozi dragi Bože, neka ozdrave i neka se predikne. Čujemo se ujutru, prijavljujte se, besplatno, neko šta ništa, družite se sa nama i dođite opet sutra u 7 sati, baka će vas čekati sa novim receptom, jer ovaj kanal Bakina kuhinja, koji je proglašen za najbolji kanal 2018. Čeka vas opet, znači ujutru i svako jutro objavljujem. Uvijek nešto nađemo. A šaljite mi predloge. Slobodno samo naslove, molim vas, i samo ono što nije bilo. A da bi saznali da li je nešto bilo, ukucite Bakina kuhinja i stavite to što želite, na primjer, štrudla, krofne, bilo šta, i izaći će vam. E pa, ako nije izašlo, a vi onda pošaljite taj naslov. Samo naslov, molim vas. Zaista sam u oskudici sa receptima. Pokušavam da spajam sve živo, da obnovim neke stare recepte koji su bili pre 4 godine, jer mnogo, mnogo vas to nije vidjelo i tako nastaju novi recepti. Ljubim vas, dragi moji, hvala za današnje druženje, evo dejka vas ljubi, šaljam vam cmokić i čekamo vas svako jutro kao zebo sunce. A i vi nas, sigurno. Cmakići, da pukne!